Situacija je kod nas izuzetno ozbiljna, materijalna, to mogu da kažem, da se ne žalim. Mi smo se ove godine odrekli članarine svih preduzetnika sa ciljem da pomognemo. Koliko toliko, članarine nisu velike, ali je simbolično da ne tražimo članarinu, ali smo došli u izuzetno tešku materijalnu situaciju da ne možemo da sklopimo kraj sa krajem. Ali dobro, nekako ćemo preživeti. Naša buduća aktivnost jeste budući sajam etnohrane i piće također, koje tradicionalno učestvujemo u Beogradu od 26. do 29. novembra, u kome će 15 proizvođača tradicionalne hrane učestvovati na ovom sajmu koji traje 4 dana. On je i prodajnog karaktera. Piroćanci su rado viđeni gosti na ovom sajmu. Beograđani su zainteresovani za proizvode koje mi imamo. U toku su razgovori sa televizijom da eventualno Žikina šarenica, odnosno ne više Žikina šarenica koju ja znam, nego sama šarenica bude gost na Novosadskom sajmu u nedelju 29. gde bi imali specijalnu emisiju tamo, gde bi priznanja koje osvajaju svi koji učestvuju tamo budu prisutni u toj emisiji. Nadam se da ćemo imati priliku da još više afirmišemo ovaj grad i ovu tradiciju koju mi imamo i koju ljubomorno čuvamo.